Velike gužve kod vulkanizera, čekanje na red za zamenu zimskih guma I po par dana slika su dan nakon prvog snega koji je, iako se nije zadržao, bio opomena vozačima kao poslednji rok da obave zamenu letnjih guma pneumaticima sa najmanje 4 mm dubine šara. Uvek ima više posla, ali naši ljudi su takvi neodgovorni. Jeste naš zakon od 1. aprila, 1. novembra stupaju na snagu zimske gume, ali naši neće da menjaju dok god ne padne sneg. I kad padne sneg, onda svi to menjaju, svi dolazi, gužva je I to će traje narednih jedno 10 dana još I onda smo mirni do 1. aprila. Od 1. novembra, ako na kolovozu ima snega ili leda u Srbiji, je obavezno imati zimske ili gume za sva godišnja doba. Kazne se kreću od 6 do 20.000 dinara za fizička lica, dok za pravna lica kazne dostižu I do 800.000 dinara. Vozač koji izazove udes sa vozilom koje ima letnje gume može dobiti kaznu I do 45 dana zatvora. Da li ste čekali opomenu ovaj prvi sneg ili? Ne, pre sam još pre, mjesec dana sam promijenio sve. Nismo još stavili zimske gume, rekao. Kada ćete? Pa uskoro. Ja sam zamenila početkom oktobra na vreme. Zimske službe sa radom su počele zvanično od 15. novembra I staropazovačko preduzeće čistoća, pored pripremljene mehanizacije, rekli su nam da je I reč o 300 tona soli I 200 tona rizle. Mislimo da će to, da kažemo, da bude sasvim dovoljno za ovu sezonu. Ako ne bude dovoljno, ako bude u toku januara ili februara mnogo snežnih padavina, leda ili već čega, mi ćemo normalno te količine da obnovimo. Iako zimske gume nisu obavezne od 1. novembra do 1. aprila, ako nema snega, leda ili poledice, stručnjaci upozoravaju da su performanse letnjih guma neodgovarajuće po hladnom I vlažnom vremenu I da ih svakako treba zameniti.